kako nam je protekla ova letna sezona, da li smo se žalili kao turisti na uslove, ne znam, u Crnoj Gori, na Jadranu, u Grčkoj. Ne, samo u Grčkoj se ljudi. Nemamo primetbi iz drugih krajeva. Nema. Valjda ovi naši turistički operateri na drugim destinacijama bolje rešavaju probleme turističke, a boga mi Grčka nam je broj jedan. Znači, od 100 prijeva 99 se odnose na Grčku. Na što se žalimo? Pa žalimo se na promenu smeštaja bez obaveštavanja turiste. Žalimo se na dugo putovanje u odlasku i u dolasku, na autobuse koji nisu odgovarajuće kategorije, na to što nije bilo vodiča, pratioca, nije bilo pomoći na destinaciji, na minimalno tehničke uslove i standarde koji su za neke ljude bili toliko loši da im je to uništilo letovanje, pa su menjali smeštaj i tako dalje. Je li to zavisi od domaćina ili zavisi od turističke agencije? Od čega najviše zavisi? Pa mislim da previše naših turista posećuje Grčku i da su kapaciteti uvek prebukirani. Dolaze i ljudi iz drugih zemalja i verovatno prave selekciju Grci kome daju loši i smeštaj kome bolji. Tu svakako postoji ugovorni odnos, odnosno ugovor koji ste vi kao agencija potpisali sa grčkim operaterem ili tom grčkom porodicom u čiju vilu se smeštaju vaši gosti. To je jedna strana problema, a druga strana je problema da ste vi odgovorni prema vašim gostima i da ste u obavezi da im rešite problem. Ako morate da im menjate smeštaj, to mora bude smeštaj istog ili višeg nivoa komfora, nikako lošijeg. Vi ste u obavezi i sa putnikom, imate i sa njim ugovor i vi ste u obligacionom odnosu prema njemu i morate da rešite sve njegove probleme. Upravo se je on zato angažovao. Da je on hteo da sam istražuje i traži smeštaj, ne bi vama plaćao. Znači, to je jedna situacija koja je svakom jasna. Naravno da je gost u obavezi turista da se obrati pre svega predstavniku na destinaciji i turističkoj agenciji, a onda ako ne uspe da reši problem, može se obratiti organizaciji za zaštitu potrošača u Nišu, to je forum, može se obratiti neposredno sudu ili se može obratiti turističkoj inspekciji. Ali posle kontakta sa agencijom koju je uplatio novac po dobijenju reklamacije ili ako odgovora na reklamaciju ili ako ne dobije odgovor. Koliko često agencija ne odgovore na reklamaciju? Pa, otprilike u 1/3 slučajeva ne odgovaraju, ali naravno da inspekcija će svakako preduzeti mere i prema onima koji ne odgovaraju na reklamacije građana.